Pratim njen rad već neko vreme i nju onako privatno volim. Jako mi je draga žena, volim je i poznajem je dobro, tako da uvek se rado da zovem kada pravi ovako reviju. I puno ljudi došli, mnogo mi je drago zbog toga. Imate li možda neki njen model u svom ormanu? Ja ne znam odakle da krenem, imam je koliko hoćete, naravno. Pošto i privatno je znam dobro, tako da imam dosta stvari, zaista, i volim, zaista volim kako radim. Modele koji su predviđeni za male mature, velike mature, onda neko kad diplomira, jer na njih uvek zaboravimo, oni se baš pomuče da diplomiraju, onda ko odbrani master, pa ko odbrani doktorat kao ja. I mislim, modeli su prilagođeni da budu onako haljine, svečane, glamurozne, ali da u isto vrijeme budu udobne i da nikoga ne sputavaju, i to je ono što odlika moje kolekcije, evo već treće po redu, na Fashion Selection. Sad opet sve iz početka ovako, toliko je bilo lepo, stvarno ovako manekinke divne, odradile se svoj zadatak. Ja volim taj lepršavi stil, onako jedne žene koja je samosvjesna, koja se smeje, koja voli da uživa u životu na pravi način, koja se obrazuje, koja je intelektualac, mislim da smo to ovim pokazali. Jako interesantni i zanimljivi, tako da
ja to čekam da revija počne i da vidim šta je ovoga puta spremila. Jako sam generalno ponosna na svoju sestru jer se baš trudi i mislim da je dosta napredovala, istrajna je u svom poslu. Eto, došla sam da je podržim. Njena sestra Jelena je kreirala modele koje sam ja nosila u okviru modne kuće Mona pre 10 godina i bila sam jako zadovoljna. Jelena je inače poznata i teniserka, a evo nisam znala, ovo je druga revija Dijanina, da su njih dve i sestre, to sam saznala tek pre nekoliko godina. I evo sad sam došla da vidim i kako sestra drugi put kreira. Prvi put je bilo vrlo neobično. Ove godine ne znam kako će izgledati, ali pretpostavljam da to nije samo za neki elitni ukus, nego za sve ukuse i naše domaće publike, jer znamo da Dijana voli malo elegantniju priču i malo elitniju, ali sve to može da se nosi u današnje vreme i da priušte žene koje nemaju baš toliko dubog džep. Tako da mislim da će biti vrlo interesantno, a Jelena je stigla. Da. Tako da nemam, mislim, ništa lepše ne mogu da poželim ja i ljudi koji su došli da vide Dijanine modele.